Şimdi burası. Alt tarafa. Nema izgledi burası. Sada bolite kurac. Ha? Pusti ga, sad se. Isuse Bože. Isuse Bože. Vidi što moj napravi, ide za njim, ide za njim, ve. Ide za njim. Pazi, pazi ovdje. Kako ga je udario, ej. Glavu, glavu. Udarat će se on još. Mogli bi, a? A burac, ne smijemo mi je kombi šta te nešto. Neko snime dobro. Ma ne, neko snime dobro. Ajde, vozi dalje, vidim burac, što će biti.